Prijatelj serijala S-Leasing. Vozi svoju priču. Dobrodošli u Vrele gume. Prvi ovogodišnji test je pripao kineskom modelu Cherry. Iza toga otićemo do malog mesta u Vojvodini, Vrbasa, u kojem smo zabeležili jedan fenomen, a to je pravi ekološki taksi na struju. Iza toga, u nutičkom delu, pogledajte jedan Beneteau flyer, a Miroslav nam dovozi iz davnih vremena Fiat Topolino. Uživajte! Dragi moji, videli ste, takvim slučajem, krajem prošle godine, na naše testove nije zalutao jedan Mustang. Praktično bi se godina potpuno završila u znaku kineskih automobila. E, sad, šta reći, to je jako široka tema. Aj što se nama godina završila u znaku kineskih automobila, nego što je praktično i cela prošla godina protekla upravo u tom znaku, bar što se tiče naše srpske infrastrukture. Kinezi nam grade mostove, Kinezi nam grade puteve, Kinezi nam grade tunele. Upravo smo obišli prvih dana u novoj godini tunel ispod Fruške gore, koji je sastavni deo Fruškogorskog koridora, koji je zapravo ključna tačka Fruškogorskog koridora, koji na neki način počinje iz Zrenjanina i završava se u Loznici. I taj put ćemo prelaziti umesto dosadašnjih 2,5 sata za svega nekih 90 minuta. Međutim, mislim da u Šapcu ima nekakvih problema. Žrobnjak. Usam. Šabac, eksproprijacija. Radimo, zato si ti pobegao, znao si da će do toga da dođemo. Ali tu nije kraj naše priče o kineskim čudima. Danas na testu je jedan proizvod kineske robotizacije, Cherry Tiggo 7 Pro. Cherry nije nov na našem tržištu kao ni evropskom. Bio ovde pre 10, 15, možda i 20 godina. Sa jednom strategijom napravili smo jako jeftin automobil koji nije baš bio bog zna šta. Misleći će tako osvojiti tržište, međutim, to što nije bio bog zna šta, bio je stvarno jako loš i od njega se na ovom tržištu, ne samo kod nas, nego i u Evropi, ništa nije desilo. Da bi, evo, 20 godina kasnije, Cherry nastupio u novom ruku sa sasvim novom filozofijom proizvodnje automobila i nastupa na tržištu, a to je da ponudimo super kvalitet, dobar dizajn, što moderniju tehnologiju po vrlo, vrlo pristupačnim cenama. Već na prvi pogled potpuno je jasno da je Cherry Tiggo, bar što se dizajna tiče, ajde da ga nazovemo klasičan, ali vrlo lepo urađen. Praktično ovaj crnoj boji deluje kao jedna, ako direktorska, polumafijaška limuzina i bar što se dizajna, one osnovne snage dizajna, prednje maske, boka, ovih linija na bokovima, zadnjeg dela tiče, deluje zaista vrlo ubedljivo i moćno, iako je klasičan, apsolutno odskače od velikog dela konkurencije, do te mere da se na ulicama ljudi zaista okreću za njim i kažu, ej, vidi Kineza, što dobro izgleda. Da mnogo ne pričamo o dizajnu, ali ipak je to negde stvar ukusa, ono što je činjenica da je dobro nacrtan, dobro zamišljen, i da se uklopio u nekakve, ajde da kažem, evropske kriterijume ukusa. Manje više to me nije ni iznenadilo ili ni fasciniralo, ali ono gde sam ostao zaista zatečen, to je arhitektura interijera, izbor materijala i ono možda što je i najvažnije, kvalitet iznad. Mogu slobodno da vam kažem, sad me dobro slušajte, da je ovo model što se tiče kvaliteta izrade unutrašnjosti među vodećima u svojoj klasi. Daleko odskače od onog što se trenutno pravi u Turskoj, pa čak i u Mađarskoj, ne samo što su potrebljeni zaista kvalitetni materijali, prijatni na pogled, prijatni na dodir. Ova tapacirana konzola zaista deluje onako bogato, ali ono što je stvarno najvažnije, do te mere je precizno i kvalitetno urađen da sam ostao praktično zapanjen, jer danas, boga mi, automobilska industrija sve više fušeriše, sve više žuri da napravi što više automobila, što im se polako obija o glavu. Spojevi su odlični, evo ovi zazori su apsolutno poravnati, jednaki, dakle zaista čista petica što se tiče kvaliteta izrade interijera. Ono što ne mogu iz ove pozicije sada, bez vremenske distance, da vam garantujem, to je koliko će ovaj
automobil biti trajan, izdržljiv, koliko će sve ovo izdržati u nekoj normalnoj eksploataciji. Međutim, već iz iskustva, verujte mi, golemo je, vidim da sa tim neće biti. Još jedna važna stvar za mnoge kada kupuju automobil, a to je da Chery ovaj model nudi sedmogodišnju full garanciju, pravu garanciju, ili na 150.000 km šta pre, što znači da će eventualni kvarovi ili dečje bolesti biti problem Cherya, a ne vaš. Ono što bi svakako mogla biti jedna od najvećih, ali u zoni psiholoških mana, to je pitanje njegove vrednosti u daljoj prodaji, da li će se, što kaže, na mostu dobiti, jer na ćupriji izgubiti, da li ćemo kupiti jeftin automobil koji će posle biti problematično prodati. Šta? Mnogo što šta biti kineskom, pa će i ovaj Chery biti zapravo original. Na prednjem sedištu ima dovoljno mesta, sedišta su, ljudi moji, velika, široka, komforna. Obložena su ovom veštačkom kožom koja je stvarno udobna i prijatna i onako mekana i zaista se u njima dobro osjećam. Također, za razliku od nekih predstavnika ove klase, digitalizacija je izuzetno zastupljena. Ispred mene imam 12-inčni, da se sad moderno izrazim, full LCD monitor, odnosno digitalnu instrumentabu, 10-inčni plivajući centralni monitor, koji nam je zapravo alfa i omega svega ono što se dešava u automobilu, i izdvojenu klimatizaciju, koja je digitalizowana i jako liči na ono što je napravio Volkswagen. Setite se onim klizačima ispod plivajućeg monitora. Ovde je to spušteno praktično na jedan treći monitor. Potpuno isto izgleda, međutim, apsolutno je, za razliku od Volkswagenove, prilagođena korisnik. Tu nam je podešavanje temperature, tu nam je, ono što je jako važno, podešavanje nivoa ventilacije i naravno izbor na koji način ćemo usmeriti vazduh u kabini, je takođe tu na dohvat ruke. Dakle, ne moramo da ulazimo u monitor, ne moramo da ulazimo u infotainment da bi sve to uradili. Sve nam je nekako ovako prosto pod prstima, što je stvarno jako dobra stvar. Ventilacija je odlična, pogledajte, vozimo se u vrlo nezgodno zimsko vreme, nigde nema ni traga kondenzaciji, a ono što me posebno oduševljava, to je 1,2 kvadratna metra praktično staklenog krova, koji ovom kineskom automobilu daje zaista jedan onako pravi šmek. Šta još nisam rekao, u Cheryju nisu izmišljali toplu vodu, ostavili su liniju krova ravno, tako da se na zadnje sedište lako ulazi. Na zadnje sedište ima rekordno mnogo mesta. Zaista je ovo automobil se voze 4 ili 5 odraslih osoba, bez problema. A ono što me opet takođe oduševilo, to je prtljažnik. Bez obaranja sedišta on ima negde oko 480 litara zapremine, međutim, tako je dobro formiran, nema blatobrana, nema nikakvih rupa, nema ništa što smeta, da sam u njega uspeo da smestim i ceo frižider bez obaranja sedišta, a voga mi u noćnim satima je poslužio i za švrc Mercedes. Pazit ću na kolesterol, na liniju, nemojte da odmah da kažete šlog će te udariti, mi odreže. Ako mi udari šlog od svega, uopće se dešava oko nas, a neće. Da, ti dobro, na koga ja mislim, ali to ćemo nekim. Dalje, vidite, za razliku opet od onih nekih konkurenta za narednih testova, ručica menjača je mala, lepo dizajnirana, elektronska je, dakle nije ono tak, tak, prr, prr, dolaj, da, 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 da. Već je na nivou standarda mnogo luksuznih automobila. I ono što treba naglasiti, Chery Tiggo 7 Pro ima sve moguće nivoe asistencije koje se tiču bezbednosti vožnje, da ih sad ne nabrajam, ali posle pogledajte na internetu, to je učite jedan ovakav spisak. Dakle, što se tiče opreme, enterijera, dizajna, komfora, ovaj automobil koji zaslužuje apsolutno odličnu ocenu, ali, mora, znate, mora da bude neko, ali najlošiji segment njegov je motorizacija. Ispod haube je 1,6 litarski četvorocilindarski benzinac koji ima vrlo velikih 186 konjskih snaga. Dakle, sa konjskim snagama ne kuburimo.
i takođe ima solidnih 273 Nm obrtnog momenta. Što se voznih karakteristika tiče, treba reći da do stotke stiže za 8,3 sekunde, a da mu je maksimalna brzina 200 km na sat. Ovaj motor je, s obzirom na 1500 kg tešku karoseriju, nešto što je teoretski, pa i praktično, sasvim dovoljno za jednu udobnu i komfortnu vožnju. Kod njega treba da pohvalim još nešto, a to je da maksimalni obrtni moment postiže na svega 1750 obrtaja, to znači da se u vrlo niskom režimu obrtaja može voziti nekih 60, 80, 90, pa čak i 130 km na sat, a vidite sada u jednoj našoj noćnoj vožnji 90 km na sat smo vozili sa prosečno 1600-1700 obrtaja, što je stvarno izuzetan nizak nivo obrtaja, koji doprinosi se tome da nema buke u kabini i koji bi teoretski velika snaga, veliki obrtni moment, mali obrtaj, trebao da bude i umeren potrošač. Međutim, što se tiče potrošnje na našem testu, ona je upravo ono, ali nešto što me je razočaralo, troši u gradu između 7,5 i 8,5 litara goriva, na otvorenom putu, dohvate i 9, međutim, vrlo lako će doći do potrošnje od 10 litara ukoliko je malo snažnija noga na papučici gasa. Iako ima sasvim solidan sedmostepeni DCT automatski menjač, ovo je potrošnja koja me prilično razočarala. Ja sam očekivao da će se ona ograničiti na bar litru, litru i po manje od onog koliko je automobil trošio na testu, a prosečna potrošnja na našem testu je bila oko 8,5 litara, što je još uvijek manje od nekih direktnih konkurenata, ali mnogo više od onog što očekujemo u današnje vreme. Isto tako, s obzirom na performanse ovog agregata, očekivali bi da je dinamika vožnje bolja. Ona je nekako prosečna, automobil se lepo kreće, prosečno je upravljiv, nema posebnu povratnu informaciju prema vozaču, to i ne očekujem. Ono što mi se dopada, ima izuzetno mekano okipljenje, stvarno je vrhunski udoban, ne samo sedišta, već i amortizeri, lepo plovi, evo po ovim sastavima na mostu, lepo plovi naravno i po dobrom asfaltu, što znači da je udobnost vožnje Chery Tiggo 7 Pro zagarantovana, dok ono što vam nije zagarantovano, to je da ćete ako uđete prebrzo u krivinu, uspeti iz nje i da izađete, jednostavno zbog ovog mekanog seta amortizera i okipljenja, automobil se malo više ljulja, malo se više naginje u krivini i u svakom slučaju treba biti oprezan da se ne pretera. Prilikom naglih ubrzanja, ono što je mana, osjeća se lošija trakcija na prednjim pogonskim točkovima, kao da se automobil propinje i da pomalo ovako pleše po putu. A s obzirom na recimo moj temperament vožnje, ovo je jedan automobil koji potpuno zadovoljava sve ono što meni treba. A to je udobnost, dobra vožnja, preglednost, bezbednost, pa ja kažemo i umerena, ajde, ekonomičnost u odnosu na sve ono što već možemo da nađemo danas na tržištu. Ono što sam zaboravio da kažem, da je već u baznoj varijanti Chery Tiggo 7 Pro opremljen sa LED Matrix farovima, da ima jako zanimljivo ambientalno osvjetljenje kabine i ono što je vrlo bitno, prilično funkcionalna automatska duga i oborena svetla, tako da je vožnja čak i noću ovim automobilom prilično zadovoljstvo i onako jedna opuštencija potpuno. U sve to treba i dodati indukcijsko punjenje mobilnog telefona, kada 15-20 minuta od praznog telefona dobijem skoro pun. Sve u svemu, kada ovo što sam vam rekao ubacimo u baznu cenu od 28.900 eura, odnosno u 30.900 eura koliko košta ovaj Noble paket opreme. Ne kažem da sam ja Noble, sam su ga tako nazvali. Mogu da vam kažem da je ovo automobil koji ne samo da obećava, već i mnogo pruža. Nisam mnogo očekivao, to je možda i razlog zašto sam ostao ovako zatečen u pozitivnom smislu. Šta da vam kažem, Kina, ljudi moji, gazi velikim koracima.
Beneteau, najveći svetski proizvođač u nautičkoj industriji ovog doba, u proizvodnoj paleti ima stotinak različitih modela, od malih dnevnih glisera do prestižnih motornih brodova i jedrilica dugih i do 20 metara. U ponudi najpopularnijih malih plovila u floti Beneteau su one klase Flyer, posebno model Flyer 8 Sun Deck. Ovde se zapravo radi o modifikaciji klasičnog dnevnog kabinaša u takozvanu Sun Deck konfiguraciju, kojom dominira široki pramac sa dva ležaja namenjenih za sunčanje. Da bi Beneteau Flyer ostao u standardu svoje ponude, upravo ispod ova dva pramčana ležaja je skrivena i minijaturna kabina koja nudi takođe dva kreveta za odmor, mini kuhinju i brodski toalet. Zahvaljujući ovakvom projektu, Beneteau Flyer 8 Sun Deck svojim korisnicima nudi osnovnu privatnost, ali i mesto za poslepodnevnu dremku u hladovini kabine ili, istina ne baš komforno, prenoćište. Krmeni deo kokpita je podređen radnim aktivnostima, dakle plovidbi, sa nekoliko mesta za sedenje. Beneteau Flyer 8 Sun Deck posjeduje ugrađeni rezervoar za gorivo od 340 litara zapremine, a maksimalna motorizacija se ograničava na 350 konjskih snaga. Uz rezervoar vode od 80 litara, frižider i mini grill, Beneteau Flyer 8 Sun Deck obećava uzbudljive dnevne avanture koje po potrebi mogu postati i vikend krstarenja. Cena od 50.000 evra pa na više. Najmodernija priča u današnjoj autoindustriji je elektrifikacija. Evnos Urbasu na mestu gde je ta priča prerasla u praksu. Aleksandre, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam na pozivu. Prosto smo impresionirani onim što ovde vidimo. Ovako malo mestu, ovako velika električno-hibridna flota. U čemu se radi? Pa, e-taksi je nastao 2018. godine sa željom da u naš grad donesemo taksi delatnost koja je po svim svetskim standardima. Onda smo u tom procesu 2021. godine došli na ideju da implementiramo sve najnovije tehnologije, mislim na strujna kola, na hibridna kola i na hibridna kola koja imaju implementiran gasni uređaj radi dobijanja vrhunske energetske efikasnosti. Aleksandre, ovako s polja gledajući, čini mi se da je ovo čak i iznad mnogih svetskih standarda. Neki dan sam bio u Beču i u Rimu, pa nema ovakvih automobila na putevima. Jeste, trudili smo se u toj želji da napravimo za naš grad da bude što bolje. Nismo stajali, možda smo malo i prešli neke standarde, tako da često nam se dešava da dosta ljudi koji dođu u naš grad kažu da nisu videli takav taksi nigde. Ono što bar na ulicama vidimo, izgleda da tih automobila ima mnogo, vrlo su upadljivi. Kakav je raspored modela po vrsti pogona? Imamo 30 hibridnih vozila, uglavnom su vozila marke Toyota i 5 električnih vozila. Kada su u pitanju električni automobili, kako ste zadovoljni njihovom tehnologijom u realnoj upotrebi? Za sada smo prezadovoljni, vidimo da se popunjavaju benzinske stanice sa elektropunjačima i mi, po našim informacijama, već sledeće godine to će biti vrlo lako dostupno napuniti auto na svim benzinskim pumpama. Aleksandre, ako se ne varam, ovde sam video nekoliko modela, ali vrlo netipičnih, a odnosi se da nisu samo hibridni modeli sa benzinskim pogonom, već i sa pogonom na tečni naftni gas. Mi smo instalirali pogon na tečni naftni gas u razlogu dobijanja još veće energetske efikasnosti, a isto tako i ostavljanja manjeg ekološkog otiska. Tako smo dobili jeftiniju cenu pređenog kilometra. Praktično, cela ova flota se u većini zasniva na hibridnim modelima, na benzin i tečni naftni gas i električnu energiju. Kakva su iskustva sa čisto električnim automobilima u ovako intenzivnoj upotrebi jedne taksi službe? Pa, električni automobili za sada su samo ispomoć hibridnim automobilima iz razloga što autonomija baterija još uvek ne obezbeđuje pouzdanost u smislu da vozilo krene na neki duži put, kada mislim duži od 300-400 km. Autonomija baterija je za sada
300 do 400, u nekim slučajima i 450 km. S obzirom da se vaši automobili voze 24 sata u više smena, tako je. Praktično, električni automobili su najviše limitirani zbog čega u toj upotrebi? Limitirani su iz razloga što u slučaju da pri kraju smene sedne stranka i kaže vozite me recimo za aerodrom, imamo problematičnu situaciju jer vozilo u tom momentu nema toliku autonomiju, a nema mogućnost brze dopune baterije na nekoj benzinskoj pumpi. To praktično znači, struja je dobrodošla, struja napreduje, ali još uvijek se držimo od tradicionalnih pogonskih sistema, uključujući pre svega hibride. Rekao bih da je ova flota u Vrbasu samo uvod u jedan veliki poduhvat koji spremate za Novi Sad. Tako je. U City taksiju spremamo isto flotu vozila električnih, plug-in, hibridnih i hibridnih vozila. Vrlo skoro, znači u roku već od dve nedelje počinjemo sa prvih 10 vozila. To je prvih 10, a ono što ću vam ja šapnuti, do kraja godine bit će 70 hibridno-električnih vozila u Novom Sadu. Toliko iz Vrbasa o ovoj vrlo zanimljivoj hibridno-električnoj floti, ali ovaj prilog je samo uvod u ono što nas čeka ove godine, a to su super test nekoliko automobila koji će se pokretati na električnu energiju, na hibrid, benzin i na dizel. Aleksandar i njegova firma će nam u tome biti partneri. Prijatelj rubrike Oldtimer, OMV, energija za bolji život. Ukoliko neko zna za simpatični automobil, nek se obavezno javi redakciji. Signore e signori, godine 1949. Možda poslednja kada su globalni proizvođači automobila uvaljivali kupcima tek restilizovane i malo prepakovane predratne modele. Jedan od njih, Fiat Topolino C. Ljubane, ispod haube je motor koji je viđen na prethodnom, manje više istom izdanju Topolino B. Pa da krenemo od nekih brojki. Koliko konja, koliko kubika? Na ispod haube je motor 569 kubika i 16 konja. Ovo malo motora što naša kamera i tekako može da pokaže, razvija 29,5 newton metara obrtnog momenta. Koliko je to u maksimalnoj brzini? Maksimalna brzina je 95 km na sat. Za vreme svoje proizvodnje, Topolino je bio najmanji serijski proizvođen automobil na svetu, o čemu svedoče i brojke. 3245 mm dužine, 1273 mm širine i ravno 2000 mm međuosovinskog rastojanja. Ovo drugo, kad pogledam auto s polja, pa ne bi baš rekao. Takođe, Topolino je bio i rasadnik tehnologija. Nije baš bio neki globalni model, ali proizvodio se u pogonima NSU-a u Nemačkoj i pod imenom Simca 5 u Francuskoj. Fiat Topolino konstruisali su Oreste Lardone i naravno Dante Giacosa, a restaurirao Ljuban. Kako je to teklo? Pa to je teklo sporo, ali dobro. Trajala ta restauracija dve godine i posle dve godine se uspjelo eto, da se registruje s puno muke i truda. Bio je jako trul, podova uopšte nije imao, ceradu nije imao, motor je bio sav uništen. Iz njega je nikla trava, gore iznad cerade sve je bilo trava kod čoveka u garaži, kod koga sam ga ja našao i kupio preko oglasa. Blatobrani su bili isječeni, stavljeni su farovi od traktora u njega. Motor sam radio dva puta, treći put je uspjelo motor da se uradi, zato što su majstori nisu dobro tokarili. Tako da me najviše zezo motor. I onda sam to sve ja remontovao ponovo onako, kako Bog zapovjeda. Restauracija je urađena pre ravno 10 godina. Da.
koliko si kilometara prešao i koji su utisci? U vožnji je dobar, udoban, simpatičan i troši 6 litara na 100 kilometara. Ali je malo nejačak. U brdu vidi brdo pre nek što priđe k njemu. Što se tiče mjenjača, mjenjač ima 4 brzine plus rikverc. Prva normalno nema sinhrona, druga nema sinhrona, treća i četvrta ima i onda kad se šalta recimo iz četvrte u treću normalno, iz treće u drugu mora međugaz zato što nema sinhrona. A on normalno ako se ide u prvu mora se stat. Iako se ovaj automobil rashlađuje metodom promaje, teško ga je ukrasti, pa da to pojasnimo. Pa teško ga ukrasti zato što ima, u stvari ispod volana imade bravicu koja se ključ izvadi i volan se zaključao. I ne možeš više nikud s autom, možeš samo da ga nosiš. Klima je... Skinemo krov ili? Skinemo krov i kod nogu imade šaluzina koja se otvara da hladan vazduh ulazi u kabinu. I mogu vam reći, odlično radi. Savršeno radi. Topolino generacije C proizvodio se od 1949. do 1955. godine, kada će ga naslediti Fiće Nacionale i novi Topolino. Inače, od 30. godina pa do 1955. proizvedeno je 520.000 Topolina, čime je ovaj mali automobil praktično motorizovao Italiju. Eto, dragi moji, to je bilo sve za danas. Videli ste, kad se hoće, sve se može. Do sledeće misije vozite pažljivo i vidimo se za 7 dana.